U septembru počinje četvrta sezona Zadruge, a veliki deo imena učesnika već se pojavio u javnosti, dok se uveliko šuška i o njihovim honorarima. Stanija Dobrojević se navodi kao jedna od najvećih zvezda Zadruge 4, a budući da se tokom Zadruge 2 pisalo da je zarađivala 2000 evra nedeljno, šuška se da ni sada nije pristala na manju sumu. Mensur Ajdarpašić, čije učešće u trećoj sezoni je obeležila veze sa Minom Vrbaški, ući će i u Zadrugu 4. Ali ovog puta sa bratom Ardijanom. Kako pišu domaći mediji, Ardijan je dogovorio honorar od 3000 evra nedeljno. Miljana Kulić četvrti put će se naći pred kamerama Zadruge. Ona je nedavno izjavila da je upravo novac glavni motiv za učešće, te da je iza Zadruge 3 izašla bogatija sa čak 250.000 evra i da je ništa osim te sume ne zanima. Ja sam dostojanstveno izašla iza Zadruge 3 sa svojih 250.000 evra za toliko koliko sam bila unutra. Sada ulazim u novu sezonu. Mene plasmani i pobjede da ne zanimaju. Ulazim da komentarišem i zaradim novac, rekla je ona. Pevačica Saška Karan tvrdila je na društvenim mrežama da je ponuđeno navodno čak 400.000 evra za učešće u Zadruzi 4. Miki Đuričić potpisao ugovor za Zadrugu 4, ali njegov honorar drži u tajnosti. Zadrugu 3 je preskočio, ali se spekulisalo da je tada za učešće tražio honorar od 50.000 evra. U Zadrugu 4 ulaze, kako se piše, i pevačica Ivana Šašić, Ava Karabatić, porodica Vasić, Filip Mijatov, Ana Korać, Bora Santana, Ivana Šopić, Bane Čolak, Lepi Mića, Zorica Marković, Maja Marinković i Marko Đedović. Kako se piše, Kristijan Golubović je potpisao ugovor na 6 meseci i dogovorio sumu od 150.000 evra, od čega će 50.000 evra dobiti unapred. Kada istekne tih 6 meseci, Kristijan će moći da produži ugovore na preostala 3, jer će i četvrta sezona realitija trajati 9 meseci. Ako ne bude želeo da ostane u realitiju, moći će da izađe bez obaveze da plaća kaznene penale. Ali ne samo to, produkcija ga neće ni tužiti ako pre isteka inicijalnog ugovora napusti Zadrugu. Ispričao nam je dobro obavešten izvor pre nekoliko meseci. Kako pišu mediji, pregovara se sa Anabelom Atijas i Lunom Đogani, dok Marko Miljković za sada nije u planu.